kako izgleda put. To je neko posipao vodom, možda su ovi što rade. Evo ga. Ogromno drvo sa Stare planine. Resovci. Dotle neko posipao, ne, možda su to ljudi ovde sami. Deda nešto radi. Dobar dan. Dobar dan. Kad će put da bude gotov? Ajde, dođite da vas pitam malo. Ima li prašine? Pa ima. A? Ima. Pa kad su počeli da rade? Pa odakle, znam, ja bila sam u Pirotu, pa sam skoro došao. Pa gde su radnici sad? Ne rade? Pa ne rade. Okej, zdravo. Ovde i može. To je valjda nešto posipano, šta li? Skoro sam bio u Resovcima, pre 15 dana, manj. Ubila se kiša, tad sam bio u centru sela, pokazat ću vam snimak. Evo, pogledajte, da iskoristim ove pripreme za seoski turizam. Još samo, evo još jedna kuća. Pogledajte kako je to lepo. Pančevo! Pogledajte ovo. Ovo je tuga. Ovo je tuga. Stara planina je sve. I osmeh. I tuga, i radost, i bol. Resovci. Evo, sad ćemo u centar sela.